bilo i kako je počelo i Marija me žena pita, a ja ne znam tačno da je objasnim. Pa ništa, posvađali smo se, nije trebalo da ide na slavu zato što sam ja rekao da nije lepo, to je da se zakopča. Ja sam joj to rekao da vidim kako je stoji kad je zakopčana i kad je raskopčana. To je ona shvatila kao da ja njoj kažem da treba da se zakopča. Ne braniš. Da. I tu smo počeli da se svađamo oko toga nešto i onda smo tamo legli u krevet i ona je počela da mi priča neke stvari glupe koje znaju da me, za koje zna da me nerviraju i za koje zna da me povređuju. To me zanimaš. Ali mene to ne moram da kažem, to smo ja ono već rešili. Ne treba meni da komentarišu ovde ljudi na koji način ona meni to rekla. Nego mene nervira to što ona to kaže da bi me povredila. Jer ja nju nijednog trenutka nisam povredio ovde i poštujem je kao možda čak nijedan momak do sada. Tako da me najviše nervira to kad kaže nešto da ja vidim namenu da hoće da me povredi. Zato se ja iznervio. I zbog toga je ovaj Zato si je rekao da se gađa. Da. Zato što su to stvari koje ona priča za gađenje. A je ti lepo ovako kad, mislim, ti je sad ti kao muškarac, lepo ovako devo kad iče molim te, molim te. Pa nije, nego sam ja hteo da je pusti malo da bude bez mene da bi naučila da me... Pa mogla je makar pola sata, sada prođe da se oladi to malo. Ne, ne vredi kao i Maja Isis. Pa ne, nije htjela da me pusti. Oprostio bi ja to, to je neka banalna stvar, ali sam hteo samo da nauče da me poštuje, jer sam već jednom prešao preko tog ponašanja njenog. Gde je rekla da je naučila i sad sam vidio opet da nije naučila. Ja sam teo da je ostavim da bi naučila. Tiše! Znači ovaj drugi put se ponavlja isto. Ne da me ostaviš. Dobro, da te pustim da naučiš. Eto, to je to. Ali sam joj sad oprostio i sad smo super. I više to neće raditi. Dobro, i obači se sad slobodnije. Za ženu od 90 godina. Sanja, ajde ustani ti, ako te nije blam. Pa nije me, Milana. Stali ste, zbog stajlinga kažem. A, to malo jeste. Stali ste, ovo je Sanja, da prestaje gledalcima. Sanju, nekad smo je blurovali u 12 popodne. Sanja, blur. Milana, šta da kažem? Sad sakriva ih u džemperu, gledaj. Tako je. Šalim se, ljudi. Ja sam se uvredila, eto, zbog zakopčavanja ili otkopčavanja tog sakoa. To sam Marku zamerila i rekla sam mu da ja ne želim da idem na slavu, da on ide sam. On nije hteo da ide bez mene, ali se nije ponašao raspoloženo, što je meni zasmetalo, jer je trebao da bude raspoložen ako već nije otišao, kao što sam ja bila kad nisam otišla zbog njega kod Anite na rođendan. Bilo mi je tako svejedno, bilo mi je lepo da sam... Ja nisam bio raspoložen zato što sam... Dobro, nebitno. Onda sam mu ispričala razlog zbog čega je to sve. Legli smo i nastavili smo tu malu svađu. Ja sam malo krenula da preterujem s nekim svojim stvarima i pričama. Marko se iznervirao, ali ja kao jedna uporna devojka nisam želala da se to završi tek tako. E, nećeš da. Doriko, drveta si ti se lepo objasnila. Da, nego sam bila uporna. Ne znam, meni je sve simpatično na ovom snimku, sem ovog gadiš mi se. Ja tako i kući kad sam bila mala molila sam mamu kad nešto stvarno želim, a ne može da mi se ispuni, da mi ispuni. Ja kad neće peče palačinke preko sebe mali, molim te. I budem naporna, to je stralo svega možda nekih 10 minuta. Ali sam ja za tih 10 minuta toliko puta izgovorila to molim te toliko bila. Pa ovako sam, da. Da. Pa zato što mi nije dao da ga poljubim u obraz, zato što je okretao glavu, da budem nasilna, da ga hvatam pa da ga ne daj Bože izgrebe. A si to što napravio ozbilju facu kao stvarno neće, svi pomislio vidio ovo neće stvarno. Da, pomislila sam. I ja sam mislio, rekao ovo neće sigurno 20 minuta. Da, rekao sad, pa ja sam mislila ceo dan, ali bi mi ceo dan bio prešao. Ništa, meni je ovo simpatično, više se neću pričati oko gluposti, neću pričati stvari koje mogu Marka da iznerviraju i to je to. Ja ću tebi dati oko kada zafali pričat, reći samo Sanja, ono ti onda njemu to žapite. Slušaj, znaš što me zanima? On tebi kaže da njemu pričaju svi da si ti sa njim zarad opstanka u realitiju, a ti kažeš ne, to pričaju za tebe. Ne, krenulo je sve oko toga u krevetu što sam ja njemu rekla, je li istina ono što je Marija rekla da si ti sa mnom zbog priče, jer je Marija to prokomentarisao veče. Pre toga, da ja... Pa ne, iako ja znam da to nije istina, ali to je sve oko tog sakoa. I onda ja da njemu vraćam, krenula sam sa tim, ja njemu i rekao aha. I na to, aha, ja sam poludela totalno. To sam ironično rekao kako to... Pa dobro. Jesi u prveta bila iskrena? Da, potpuno, 100%. I za ove ljude sve, neću ti odati. Da, i za ostale sve. Dobro. Apsolutno. Super. Hvala vam za drugari, sutra ćemo nastaviti. Ćao, Milane! Ćao, čao.